Boli me kurac, ali ja predajem za različit. Razvede se. Razvedi se. Ništa. Ništa mi se ne menja. Znam. Znam, on je glup, pa toga nije ni svestan. Ne, on je ovlastio advokata, tako da, u Beogradu. Tako da, on ne mora ni da dođe na razlog. Ma bre, stoka je. Šta? Ništa više ne bi volelo.